Domaćinstvo Gavrilovića bavi se ovčarstvom više od tri decenije. U neka dobra vremena u toru je bilo 140 ovaca rase Virtemberg. Kako su prilike već uslovljavale, taj broj je varirao da bi se sada ustalili na 80 ovaca. Novost je da su nabavili i 10 grla sjeničke pramenke u želji da vide kako će se pokazati kod njih na ovom terenu. Za razliku od krava, ovce je generalno lakše držati i sa Virtembergom imaju ogromno i dobro iskustvo. Mi se zadovoljni odlično. One se znači jagnje otprilike, dobijemo 3 jagnjeta za 2 godine po ovci. I znači super je, ne mogu da kažem da nešto sada pregonim, da, ali odlične su. Odgovara je ova klima, ništa ne smeta, podnosi odlično i zimu i toplo i ništa ne smeta. Prednost je Virtemberga samo što jaganjci brže napreduju i za 2,5 mjeseca oni budu po 30 kila, a ovi ne mogu. Znači ovim treba bar 3-3,5 mjeseca da bi imali 30 kila, a ovi ne mogu, ovi su malo sitniji i sporije napreduju. I u ovom poslu je cena hrane presudna. Sreća je što se ovce samo dohranjuju minimalnim količinama hraniva tokom proleća, leta i jeseni, a tokom zime je prirodno neophodna veća količina kvalitetne hrane. Livade ovde zato zlata vrede, ali ne samo zbog ispaše, nego i zbog zdravlja životinja, koje su po lepom vremenu najveći deo dana na otvorenom. Kad bi sve hranili na jaslama, to se ne bi isplatilo sigurno. E ovako, preko zime i napravimo silaže, sena i to ne pustamo, znači do prilike do 1. maja, dok trava dobro ne krene, ne poraste i posle pustimo i tam do novembra mjeseca, zavisi kakav će biti jesen i one su stalno na ispaši, samo uveče zatvorimo i to je to. Plasman je i ovde u najvećoj meri išao preko nakupaca, pa je i cena bila sporna u zavisnosti od godine do godine i perioda u godini. Sporadično se svuda, pa je tako i ovde, pojavljuje po neka klanica ili po neki otkupljivač koji se ozbiljno bave tim poslom, pa će možda oni doneti neku uravnoteženu tražnju i cenu. Ima ovi prekupaca koji šverceri, što i mi zovemo šverceri, oni ljudi dođu, pokupuju, e sad ima tu neka firma dole iz Šora, oni ljudi se bave izvozom, registrovanu firmu i izvoze. I mi sa plasmanom nemamo problema. Oni ljudi dolaze kad god, znači imamo turu, mi jajmo, oni dođu, pokupe, plate nam i plate na račun i to je to. Pa sad je trenutno 330 dinara po kilogramu i plus 2000 imamo, znači subvencija po jagnjetu jedno. Od države. Za ovce smo zadovoljni, nema, a što se tiče krava i mlijeka, to je diskutabilno, o tome mogli da pričamo danima. Naš domaćin nam naglašava da je poljoprivrednicima novac najpotrebniji na proleće, kada se zasniva nova biljna proizvodnja koja će odrediti kvalitet ishrane na farmi od naredne jeseni pa do proleća sledeće godine. Zato apeluje na sve koji se bave poljoprivredom u državi da pare za subvencije i druge posticaje daju na vreme. Znači, nama u proleće, seljaku je u proleće najbitniji novac. Jel treba da poseje? Od čega će poseje ako nema novca? A oni obećavaju subvencije, bit će, pa se vuče i prođe godina dana, pa onda kuplate. Ja znam, para nikad nije mnogo, niti je kasno. Ali daj nam onda kad nam treba, da to uložimo u pravo vreme i kako treba da uložimo. Dakle, ako neko hoće da shvati farmere, problem nije toliko samo u sumi, količini para, koliko je bitno da one stignu u pravom trenutku. Niko u Srbiji nema toliko ušteđevine da samostalno isfinansira sve potrebe nove proizvodne sezone, a onda da sačeka da se pri nadležnosti koje im sleduju uplate kada se steknu neki uslovi. Ovo jeste pitanje za redefinisanje finansiranja agrara, načina i rokova za isplate podsticaja raznih vrsta, jer je ovo problem koji se provlači hronično već 20 i kusur godina unazad.